teritorija stanovanja i svi koji hrle u gradove zajebali su se. Ludisti su nova desnica, korona je laganica. A ja sam o koroni prestao da razmišljam tog dana kada su stigle prve vakcine. Uopšte ne vidim razlog da se ljudi raspravljaju oko njih. Najsmešnije mi je pojava da svi koji su protiv vakcine pišu ćirilicom i da su duboko pobožni. Izgleda da je latinica znak đavola. Pa i dijagnoze lekara ispisuju latinicom po Bogu. Kako se desilo da želimo da se vratimo paganstvu? Kako se dogodilo da snajper babe postanu paravojska građanista, da ogovaranje postane mainstream, a prostakluk poželjan model ponašanja? Međutim, ima taj treći svet koji ne dozvoljava da plamen dogori. Najugodniji je u gerili, sam protiv svih, a u stvari ima dosta ljudi koji su na mojoj strani ulici, to me čini srećnim. Jel tako, doktorka? Maskum Podcast predstavlja Treći svet. Vaš domaćin Dule Nedeljković. Minja, kako si? Odlično. Neispavano, ali to sam već navikla da budem neispavano, pošto mi dete malo pa bolesno. I onda, ali... Pa dobro, zato si završila medicinu, gdje ona svaka normalna žena koja treba, hoće... Svaka normalna žena završila medicinu. Svaka normalna žena koja planira jednog dana da ima dete završi medicinu. Pa da, kao što smo mi svi normalni očevi završili medicinu, da ne bi pitali svakoga za naše one napade hipohondrije. Mislim, jo, veruj mi, to ja mislim, kad dobiješ dete, ja sada pitam kao da nisam završila medicinu, da. Jer kada si roditelj, ja po prvi put sam sad roditelj, onda pitam mamu, uglavnom, mama, šta da radim? I sad kad je bila bolest, ne sam je toliko utoplila, da je to bilo nenormalno. Kaže, da li si normala? 38, dete ima temperatura, ja sam je navukla, ušuškala da je bude toplo, jer se ona imala groznicu. Ako ti nešto treba, ovde imaš ono, tri osobe koje imaju ukupno 6 dece, tako da ono, naš iskustvo je u rasponu od 25 do 0, otprilike, uroševi su najmlađi, tako da ono, slobodno, ako ti je nešto interesuje o roditeljstvu, okay, možeš da pričaš. Znam koga da zove. Ali, to je Jelica Grkanović svojevremeno imala super foru za to da babe kuvaju decu. Znaš, kao kuvana beba, pa kad ih ono utople u kolicima... To sam ja to valjda nasledila od mame, pošto ona misli da je uvek hladno i da je nikad dovoljno ne utoplim, tako da, eto. Dobro, što si ti završavala medicinu kada radiš ceo život u medijima? Da bolest ne lečiš? Znaš kako je to bilo u stvari? Evo, ja sam 99. godine upisala na medicinski fakultet kad je bilo bombardovanje. Bila sam Vukovac. I nisam imala taj problem da upišem fakultet koji sam tela, a tada se nije polagao prijemni. Iako sam ja završila 14. Beogradsku gimnaziju, bila društveni smer i uvek sam razmišljala, dakle ja ću ići na neke društvene nauke. I kao klinka zapravo mene interesovala ono gluma, pa išla kod pokojnog Bate Miladinovića, išla jako kratko u grupu kod Miki Aleksića, ali sada ne pominjemo to. Nije te stigao? Nije, ja sam išla svega par meseci jer nisam mogla tu torturu da podnesem, pa sam odustala. Onda sam posle trećeg razreda gimnazije pokušala da upišem FDU u klasi profesora Vlade Jeftovića. Naravno nisam prošla, gledala sam od uži krugovi koji su prošli, ja sam rekla, Bože, pa ja ni samu sebe ne bi primila. Pa ne znam, nije sada, pa to je bilo, dakle ja sam probala te 97. godine, ali ne mogu sada se setim ko je od tih tada upisao, ali to se ozbiljno spremalo, mislim, ja sam to kao spremala prijemni, ono posle trećeg razreda gimnazije, možda mesec dana. Znaš ko je najviše puta padao na prijemu za gimnaziju? Ćerka Bate Živojinovića. Se sećate, bilo ko? To mi smo išli ovde iz grada, cijela ekipa. Oni učestvuju u ovom razgovoru ili oni samo aplauz? Ovo je podcast, ovo je slobodna forma, može sve. Ne, nego ti kažem, ona je, ja mislim, 6 ili 7 godina konkurisala i stalno su joj odbijali. Ne, ja sam shvatila onda da ja nisam za glumu, da nisam tako previše slobodna da bi bila glumica, ali onda je došao ta četvrti razred gimnazije i sada, naravno, sa mojim roditeljima razmišljala sam kao, ajde, šta ću da upišem, koji fakultet. Ja što god sam predložila, moj tata je bio protiv. On je bio u fazonu, ja sam rekla kao, pa eto, kao svi idu na pravo. Znaš, ono obično u odelenju, kao pričamo ko će gde da ide. I sad on kaže, pa daj, kakva prava, kaže, to se zakone menjaju non stop, ne može to ti je, bre, kao, znaš. Ja kažem, pa dobro, filozofiju. On kaže, pa šta da mi filozofiraš cijelo dan, bre, možeš gledaš čega ćeš da živiš, ti normalno, kakva filozofija. Ja kažem, jezike. Ma daj, kakve jezike, pa to može upišeš sada. I on je stalno, još što god sam ono, kao mislila i menjala tu svoju odluku, i on je rekao, medicina. I on kaže, pametno, medicina, lečiš ljude, to ti je onako i zanat, možeš sutra da se zaposliš. I onda je moja drugarica, najbolja, koja mi danas kuma, ona isto htela medicinu, i valjda onda nekako nazve, što je bilo logično, kao ajde medicina, puna podrška, i onda sam ja tako upisala medicinu, ne znajući, uopšte ne razmišljajući da ću ja jednog dana da radim na televiziji, da će to zapravo biti moj životni poziv.
I desilo se, eto to, znaš, ono, kad praviš planove, u stvari Bog ima planove za tebe. Ja sam posle prve godine fakulteta sedala sam sa jednim prijateljem i on kaže, e, trebaju im ljudi na U-Info kanalu, mm-hmm. u stvari na Studio B, pa sam ja prešla na U-Info. Studio B, to je bilo baš kratko, možda sam bila par mjeseci. Ja kažem, dođem kući, mama, reko, trebaju im neki ljudi na studiju, na U-Info kanalu, Zoran Predić je bio tada direktor, kao da li da idem da probam, mama kaže, pa idi, tata je bio protiv toga, kako si ti normalna, fakultet je najvažniji, to moraš da završiš kao to. I ja kažem, a reko, ajde, idem ja da probam. I tako ja krenem. Da. Ali sam ja to išla honorarno jednom nedeljno, dva puta nedeljno, znači čitala vesti, ništa više od toga, jer nisam ni mogla, imala sam vežbe koje su bile obavezne na fakultetu, ali zapravo to je prvi moj dodir sa televizijom. Mm-hmm. I desilo se to, da, samo da se vratim sada, pravim malu digresiju, dakle, te 99. kada sam upisala fakultet, nas 1500 je upisalo. A mislim, znate da tada stvarno za lekara je bilo toliko i nije bilo posla za sve lekare. Ja sam diplomirala januara 2007. godine. U međuvremenu sam ja radila sa EOINFA, ajde da skratim priču, prešla sam na politiku jer je Predić prešao na politiku pa je poveo nekolicinu ljudi, ali sve sam ja to mislila da je to meni usputno, da je to nešto, eto tako, dok ne završim fakultet, dok ne diplomiram, pa ću vidjeti ja posle šta ću. Uopšte ni ja možda nisam bila svesna toga da ja ozbiljno ulazim u taj posao i da to nekako mene sve više i više zanima. Kada sam diplomirala, nisam mogla da nađem posao. Ali su mi se vrata uvek otvarala tako u tom svetu medija. Dobro, ti si specijalizirala u stvari medije, kao završila si medicinu. Zoran Predić je bio naš, onako uslovno rečeno, kad smo bili klinci neprijatelji, pošto je on pljuvao pankere u njegovim tekstovima, ali dobro, prosto on je bio baš... baš nas je mrzeo kao i sve i stalno je pljuvao, tako da ono vidim da, a u stvari on je dobar lik na kraju krajeva, vidim da ti imaš drugačije iskustvo s njim. Pa ja sam tebe, on meni pružio šansu. To, kada neko skoči iz jedne profesije na televiziju, ja uvijek vezujem sa Tijanićem, tako da sam ja iskreno mislio pre nego što si sad ovo rekla da te Saša Tijanić doveo na politiku. A baš mi je žao, jer je bila ona čuvena velika ta audicija na BK televiziji i ja sam stvarno postala tu kao svoju biografiju, međutim ona nikada nije stigla, jer sad skratim priču, taj neko koji je trebao da pošalje to nije poslao i onda nisam nije otišla. Žao mi je što nemam to neko iskustvo vezano za Tijanić. Pa možda je dobro što nemaš iskustvo. Da, pa dobro, i tu su različita mišljenja. Pite, ona sad bi možda vodila hit tweet, ono, kao, ili ne znam, ja ne znam da one te... pa evo, rešio sam ti ono muku. Šteta što nema kamere ovdje, zaista. Nekako si mi prijemčivio nego pa dobro, nemoj tako, pa dobro, ali evo sad ću ti kažem, znaš, što je tu čudno, mislim, dobro, ja sam radila na Pinku i ja ne mogu da kažem, znači meni je Pink stvarno pružio šansu da vodim jutarnji program. Čekaj, ali dok si ti radila na Pinku, ja sam gostovao kod tebe kao pisac, tako jeste, da je ono naš kao dobro, tada je Pink bio potpuno, potpuno druga ekipa, mislim, Olivera Kovačević je radila na Pinku i mislim, mnogi su radili na Pinku, bilo je to druga, ali evo, ja samo da kažem da sam ja prvi put sela i počela da vodim jutarnji program na Pinku. Na Pinku. Pa dobro, tad je i Tanja Jordović radila, da, bila tad je Tanja bio Jordović, Miša Kovač, Crkvenjakov, to je bilo potpuno, da, druga priča, ne, nije to sada. Ti si posljednjih, u stvari, jutarnji program i televizija su jedno vreme bili dominantna kategorija u svačem životu i našem, kad smo se budili, palili smo TV, ja sam počeo da spavam duže, otprilike kad ste ti i Mara Antić zatrudnili i otišli sa N1 i bukvalno sam prestao da gledam jutarnje programe kad se ti otišla. Ne znam zašto, ja sam nekako bio vezan za to vaše, ne, ozbiljno, za to vaše jutro na N1, nekako mi je ono pitkije bilo. Nije sad, ja naravno neću da pljujem Natašu koja mi isto draga, ali nekako ja mislim da je ona kao bačena u neku baru gde baš ne može da ispliva iz tog njenog, ona je krenula i sa onim autorskim projektom, pa je krenula ovo, i sad meni u jednom trenutku od pojave Nove S meni se taj N1 polako nekako mi ide mi iz fokusa
i ti si zapalila odande, ali ja nekako razmišljam, kad si zapalila spinka na N1, taj N1 je bio potpuno novi projekat, sad si zapalila, otišla u stvari na Euronews i od ljudi koji znam da su tamo, to je Jasmina Koprivica koja je jedna od najvećih mahira digitalnog ono, marketinga ili digitalnog menadžmenta ili već kako se to zove. Ja nemam pojma, nemam, ja sam SBB-ovac, znaš, mi smo vakseri sa Vrčara, otprilike, znaš, i onda ja ne znam šta se dešava s tim Euronewsom, jer to... Pa dobro, to je Euronews, mislim, mi radimo po licenciji, Euronews je najveća, ono, evropska stanica i zaista, onako, izgleda vrlo profesionalno i svetski, ne zato što ja radim tamo, nego kada, ako imate priliku, možete pogledati, barem na YouTube-u moju emisiju. Ne, to sam gledao, ne, tvoju jesam, ali ne znam koncept, ne znam uopšte šta pa se isto dešava. Pa dobro, isto je ono, informativni kanal, news channel, kao i što je bio N1, samo što mi imamo baš licencu Euronewse, imamo taj neki guidelines gde mora da se poštuju ta neka pravila i meni se sviđa što stvarno su onako dobra ekipa ljudi, vrlo su profesionalni, ima dosta ljudi koji su sa N1, sa RTS-a, tako pomešana je ekipa i svi me pitaju kao, pa jesi prešla zato? Pa ja kažem, prešla sam zato što sam shvatila da je to jedan korak napred i uvek nekako kada razmišljamo o menjanju posla, ideš na bolje. Mislim, ne bi menjala nešto da idem na gore. Tako da, i sad mi se ukazala prilika da imam tu autorsku emisiju, iako su mi mnogi govorili da sam ja prevazišla jutarnji program, jer sam ja stvarno imala u svom jutarnjem programu taj neki onako hard talk, ta tema dana koja jeste bila onako možda čak i ne za jutarnji, ali po karakteru sam ja i takva i dinamična i direktna i mislim da mi je ovo onako super prilika. Ne, ali dobro, ali vidiš da je neki trend da svi dobiju neke autorske emisije, da je to, počelo to da radi. A vidiš, pa dobro, ja sad kao trend, mislim, sad neko da me pita kao trend, ne, opet okay, neko svi, da kažem posle 20 toga, godina naravno rada na televiziji, to je logičan sled. E, a znaš što sam tijela te pitam? Ja, što ne znači možda jednog dana se opet vratim na jutarnji, mislim, to da uopšte... A da li je moguće, da li si mi ti rekla ili Mara, ne sećam se tačno, da vi u stvari kad odradite taj jutarnji, vidite gore u redakciju i šljakate puno radno vreme. Da, da. Pa stvarno tako? Pa mislim, ne mogu drugačije, kako ću ja sutra... Ja sam mislio da ti zapališ kući, ko mi se radi, ono, odradimo jutarnji program i furnemo kući. Pa ne, mogu da, prvo moram da onda spremim gosta, ali sad mislim, sad ja pričam o nečemu što sam radila. Ne, nego ne znam, ja ne znam postupak, kažem ti, ja sam radijski čovjek, ja znam da smo mi ono 9.00 FIU, a ti si išla tek onda u rudniku. Ja sam tek onda, da, onda kao odmah razmišljaš teme sutra kao gosti. Ok, nisam ja bila sama, imala sam ja kolege koji su pomagali, jer to je jedan timski rad. Prosto ne možeš sam da vozaš jutarnji program koji traje 3 sata i da sutra ono pozakazuješ sve goste, a opet sutra, mislim, jutarnji program je stvarno kompleksna forma, jer ti dolaze ne samo političar, nego ti dolaze i umetnisti i sportisti, mislim, moraš da si u toku, barem da imaš neko opšte obrazovanje o svakoj temi, neko kad ti dođe, kad se pojavi, ne možeš sad kao tele u šarena vrata, a vi ste, da, mislim, vi ste, moraš da se pripremiš za taj razgovor. Još ako ti dođe gluvo, ne, ono, gost od prilike, on inače ono što dogovaraju sad da ili ne, onda je to. Imala sam i takve goste, ja o tom je, još kad čujem iz režije, priča još 3 minute, rekao, šta crno da pričam još 3 minuta, on mi odgovara sa da, ne, mislim, bilo je stvarno tih anegdota, mislim, toliko, ali, ali dobro. A reci mi, jesi imala nekad u tom, pošto si to tvoje se koketira sa informativnim programom, jesi imala agendu po kojoj si radila i na U-Info i na politici? Kako misliš agendu? U kom smislu? Da li ste imali, unutar redakcije dogovor da nekoga dirate, da nekoga ne dirate, jer ja sam ono kao klinac, ne, ozbiljno te pitam, ne moraš da govoriš imena, nego mi kao klinci kad smo radili na studiju, mi smo imali potpunu slobodu, jedino kad smo malo preterivali, išli smo na te razgovore kod Zvonka Pantića ili Dragana Jelića, ali nisu nam nešto mnogo pravili problem. Sećam se da je recimo Veran skinut zato što je nešto lupetao, sve crno-beli se Dvor, i to je bilo jedino što sam se ja susreo, ta cenzura. U principu nisam imala sam stvarno slobodu da zovem koga hoću i da pitam šta hoću i tako dalje. Mislim, dogovarali smo se, znači svakog dana imali smo kolegijume gde se dogovaramo ko šta koga bi zvao, s obzirom da se ne bi kosili sa drugim emisijama, da ne bi ponavljali goste, ima neka pravila da, ne znam, ne dajemo prostor fašistima ili Okay, da. Tako nekim ljudima, inače ovako zaista smo
A kako je to raditi kad znaš da ti ono pola države neće da ti dođe? Pa teško, tada je, da, mislim, je... teško. Pa dobro, evo i sad nije baš da rado dolaze na Euronews. A čekaj, sad si, ali si bar promenila ekipu koja ti dolaze. Pa promenila sam ekipu, mislim, znaš šta, meni je žao što sad mi moramo, što živimo u jednom vremenu gde sada to, gde smo podeljeni. Sad ti moraš da izabereš da li si ti naš, njihov, čiji smo. Mislim, čekaj bre, pa novinar je bio, ako si novinar, pravi profesionalni novinar, ako želiš koliko toliko da se baviš ovim našim poslom, onda nema tu sad mi zovemo ko se meni dopada. Mislim, ja kad ne pravim ja televiziju po sebi, nego pravim da čuju i neka drugačija, da se čuje neko drugo mišljenje. Mislim, da budu i dva gosta koja će da se ne slažu, ali da mogu normalno da razgovaraju. Meni je to stvarno bez veze da pravimo te podele. Pa to sam imala, da, to sam doživjela i na N1 u smislu, ako zovem nekog ko se pojavljuje na Pinku, onda kao zašto zoveš, kao nećemo te, pa ne možemo mi da živimo u našem bablu i da zovemo samo istomišljenike i sad mi sedimo u jednom ćošku i pljujemo ove druge, a oni kritikuju nas i to tako funkcioniše. Ja to ne vidim tako, stvarno. Ja mislim da treba da se čuju, a svi onda pričaju sa druge strane, a zašto nema duela, a zašto nema, pa ako hoćeš da imaš duel, onda moraš da zoveš dve različite strane. Jasno. A ne, nema polemike, jednostavno nema polemike. I to nam se obilo u glavu sad za vreme korone, pošto nema polemike, nema dva različita doktora. Pa ne, ja sam sad imala u prošloj emisiji, dakle, bio mi je profesor Veljanovski, bio mi je Nebojša Krstić, koga zaista ne mogu da podnesem. Pa dobro, ne ulazim sad u to. Nekoga voli, nekoga ne voli, nije ni to važno, ali su se čula dva različita mišljenja. Emisija je bila vrlo dinamična. Zašto ja kažem? Ne kažem ja sad to zato što sam ja kreirala tu emisiju, nego sam bila sam skeptična pre toga i videla sam naravno na Twitteru kao jao, to je katastrofa, a onda masa ljudi mi se javila i rekla, ej, bilo je toliko zanimljivo i dinamično, no, bez obzira kao ovog volimo, ovog ne volimo, ali se nešto dešava, mislim, i barem su koliko toliko, bili su pristojni, mislim, lepo su pričali i mislim da je važno da sklonimo te barijere, mislim, i da ne kažemo, e, sad ćemo mi da zovemo samo naše istomišljenike i onda ćemo da kritikujemo. Ali to je glupo, drugi. Zato što mislim, ti onda... Meni je to stvarno van pameti. Van pameti je naravno zato što nemaš onda polemiku i nema zanimljivosti, da, razumeš? Ne. Evo, vidjela si sad primjer, mislim, pričamo, kako ti kažem, podcast, ja tebe pokušavam da... pošto si ti profi, ti si umela, ti si, kad ja gostujem kod tebe, ti si meni govorila vi što ja ne umem, prosto kao ono, znači ne znam da prevedem. Pa to je bilo neko pravilo da ne znam da prevedem razgovor na tu temu, ali recimo evo sad kad si rekla različito mišljenje, utisak nedelje, poslednji sa Milicom Vučković, koja je devojčica 89. godište i koja je napisala jedan od najboljih romana ove godine, i ona je na insistiranje Oljino besomučno ono da kaže da je ovdje jako teško i jako loše živjeti i da je ona prestrašena, jer ona non stop potencira tu reč strah. Devojka je jednostavno prećutala taj odgovor i odme naletela na salvu uvreda i takvih, ono, takve kvalifikacije su ljudi izgovarali u njoj da bi bilo muka. Ti si jedna od tih ljudi koji su ono užasno tovarili po društvenim mrežama. Čemu je problem sa tim ljudima? Zato što, pa mislim, problem, ne znam u čemu je problem, nego je to, pa to je ono o čemu smo pričali malo pre, ako uputiš kritiku opoziciji, odmah si... Tako, bot, da, nešto. Pa da, da nešto, mislim, da. A meni je, ja bi bila kritična i prema poziciji i opoziciji. Da. Mislim da je pozicija, mislim, svi su zaboravljali, jeste retko kod mene dolazila vlast, ali oni koji su dolazili mogu da vide to na YouTube. Da, ali odakle ti pravo tim ljudima na N1, recimo, i to tim, da tebe toliko svojataju? Znaš, ja sam radio... Kako misliš? Ja sam radio podcast sa Tamarom Skrozom, sa Bojanom Maljević, Dušanom Mašićem i ja sam bio četvrti tu i mi smo kao imali tu neki sukob mišljenja i strašno sam hejtovan od te strane, te što ih ja zovem lakirani građanisti, nebitno da li ih ja vređam, pošto sam ja nebaždaren, ali prosto ta ekipa je bila sve vreme se familijarno odnosila prema Skrozi i prema Bojani, koji su moje drugarice i koje uopšte nemaju taj odnos prema meni, osim što se ne slažem u nekim stvarima ko što se ti i ja ne slažemo, pa razgovaramo na kraju krajeva, ne znam da se ne slažemo, ali razgovaramo. Odakle je ta ekipa pravo da polaže, znači, kao da oni uređuju emisije, da oni govore šta je prihvatljivo, da stalno oni imaju komentare na nečiji fizički izgled. Kad kažeš oni, to misliš na Twitter? Mislim na građansku opciju koja nam se nudi kao jednog dana da zamene Vučića i ekipu radikala.
Mm-hmm. Znaš, meni je to nejasno. Ko su ti ljudi koji kao uskoci iz mraka skaču na nas, koji smo vrlo slobodni u svom izražavanju i koji vrlo smo deklarisani u tome na čijoj smo strani. Mi smo svi na strani pravde, slobode, lepog sistema, normalnih ljudi. Sad ako mi je đavo na vlasti, promenit ću ga za 4 godine, mi svi težimo tome da živimo u normalnom vremenu i u normalnom gradu. I sad se pojavljuje ta neka ekipa koja šta god da uradiš nije dobro. Pa ne, da, to je ono što sam malo pre rekla. Dakle, ti moraš da se opredeliš za koga si. Dakle, ako nisi za tu građansku ekipu, odnosno za opoziciju, odmah si okarakterisan kao, ne znam. Dobro, a ti si sad promenila tu ekipu, sad se više ne obraćaš opoziciji, građanskoj ekipi, nego si otišla sad na Euronews koja je ono kao ta negrađana. Pa mi se trudimo, se trudimo da budemo izbalansirani. Da. Eto, ja mislim da je važan promenila taj balans. Tako, to se pa ja mislim da sam promenila publiku zato što vidim onako neki koji mi se javljaju preko društvenih mreža da su novi, ne, ali su nova ekipa ljudi, onako jo, super si, onda nismo imali prilike. Jel ti šalju pisma? nisu još krenuli sa pismima. A dobro, nisu, polako, da, tek je mjesec dana prošla od emisije. Ali to kad si pomenuo i Milicu, nisam gledala ceo Utisak nedelje, tako da ne mogu da komentarišem, videla sam ono što piše u novinama, ali to je to, ti sad ne smiješ da uputiš apsolutno nikakvu kritiku. A nije to kritika, mislim, nego žena nije htjela loše da se... Mene nisu voleli, mislim, to kao Twitter, iako ja stvarno... A dobro, to na Twitteru su ljudi pašta. Koji, onako, ja kažem, i bivši prijatelji, i botovi, i oni koji daju podršku toj stranci, i tako dalje, ali bar mi su moje emisije bile zanimljive, barom su ljudi komentarisali. A sad je to umrlo, jutarnji program kao da je... Neću to da pričam, stvarno, meni je sad bez veze da ja pričam nešto, sad ja kao otišla sam i sad je umrlo. Nije umrlo, oni su nastavili da rade svoj posao, ja se trudim da radim svoj posao i njima hvala što ipak sam ja tu na N1 televiziji negde i izgradila svoje ime i pokazala ono što znam i tako da ne mogu ništa loše da kažem. Dobro, znaš da sam ja pre tebe znao da ćeš ti da odeš sa N1. Ja. Sad, imaš neko... A znaš kako? Vidao sam tebi Brku u fabrici. Slobu Georgijeva. Dobro. I znao sam da on pravi novi taj kanal, news kanal, i onda se ja mislio da on tebe vrbuje. Mislim, to sam ja u glavi sklopio posle. Naravno, čekaj, možda Slobu nema veze. Čekaj, Slobu Georgijeva je na News Maxu. Pa to, ja sam mislio da on tebe vrbuje da ti budeš Jelena Vučinova. Ne, zvao je mene, da evo sad otkrijemo. Ne, nego ti kažeš, ja sam znao. Ali dobro, Sloba, ja smo super drugari i kolege, mislim. Još si bila trudna kad te muvao. Pa ne. Ne, Dule, ja ću da ustanem i da odim, zaista. Što, mi ne da odiš, pa nisam ti ja Miša Vasić. Pa nije nego Tračevi, ti kažeš voliš ove gradske fore, pa to ti je grad... Ne, ne mislim... Nemoj tako da pričaš, molim, dalje. Ne, Sloba je hteo, imao je on ideju, ja kažem... Dobro, pa ja bi tebe izabrao. Zamisli da budimo Sloba i ja, neko emisiju, to bi isto bilo... Pa ne, ja bi te, kako ti kažem, ja kad bih dobio to news kanal ili nešto, zvao bi te prvo. Tako, hvala. Pa, jako lep utisak. Uvijek sam se osjećao kulturno kad izađem iz emisije s tobom, to hoću da ti kažem, kao što volim da te vidim i u gradu i uvijek si nekako nasmejana, normalna si, i čak i na Pinku kad smo se upoznali prvi put, ja sam bio u fazonu, tad je bila Vanja Gavrovski, PR Lagune, ja sam rekao, što su ovi sjajni klimci i, pa jeste, i sam ti ja i ovaj mali Boban, jel tako? Bila sam bez posla jedno 8-9 mjeseci sam bila Boban, bez posla. Boban je radio. Jeste Boban. Ja sam Bobano nudio Papiću u Laguni, da on, pošto mi on je tražio muškarca, pa izabrao Golušina koji na kraju završio na Pinku, da teo je PR-a muškarca da ima. I meni je Boban bio baš onako prvi, sad je on naravno imao neki skandal, pa su ga mediji iskasapili, nebitno, on je valjda u Ameriku zapalio. Ne, ti misliš na Vladu Stanović. Vlada Stanović, ja sam rekao, meni je on Boban. Dobro, znaš, kad ono... Nema veze, da, možeš me zvati kako god hoćeš, otprilike, to je to. Reci mi, ti si htjela, ako nisi prešla zbog para na drugu televiziju, na primjer, zbog povećanja plati ili ne znam čega, prešla si u novu redakciju da toj novoj publici šta prezentuješ? Jel neko piše te vesti, razumeš, ono, jel slobodniji je Euronews nego N1, RTS ili... Dobro, čekaj, RTS, ovdje sada emisija o N1. Ne, nije o N1, nego o vesti, o informaciji. Znaš, rekao je, pričamo o lifestyle, kako je politika, ne pričamo o što politici. Pričamo ono, beba, putovanja. Ne. Ne, sad ću da napišem ovaj blog kao Milica Vučković što je napisala. Znači, bilo je da pričamo o jednoj stvari, sad mi pričamo o drugoj stvari. Tako da, Ne, meni samo interesuje, da li ti je ono dosadilo
Pa dobro, i mislim dosadilo, prosto posle 7 godina rada na televiziji jednoj, dobila sam ponudu koja mi je, zašto sam sa Pinka prešla na N1? Ne, nisi me razumela, sad imaš više slobode, u dobro, smislu imam da više slobode, u smislu odlučuješ o ko će da ti bude gost, koje ćeš teme pa da izabereš. Pa ne samo to, znači imam autorsku emisiju, imala sam ja prostora i tamo da odlučujem, daleko od toga, ali tamo sam, to je ovaj jutarnji program, ovo je nekako emisija koja je ne usko specijalizovana, ali jutarnji program, kao što sam ti rekla, zahteva da imaš od politike, društvenih tema, umetnosti, sporta, i ja sam već, znači ovde sam radila 7 godina, Pinku sam 4 godine, mislim više od 10 godina sam vodila jutarnji program, prosto sam želela nešto drugo da probam. Kako opstaješ, kako se smiruješ? Znaš, ja recimo, kad se iznerviram, ja moram da gutam tablete. A prestao sam da cirkam, pa mi ono to naš, u strašnom sam stanju. A ti, gledajući, ja kad pogledam tvoju line, ono, ujutru, razumeš, pa to kao gore dole, onako, neš, kad skače, ne znam, od ovog gosta do ovog gosta, pa kao taj up down u nekim stvarima, vidi se, ti, makoliko bila profi, vidi se kad malo se naljutiš. Vidi se kad se nakostrešiš i to je yes. I sad kako se smiješ? Ali znaš kako, toga? Ne, ali meni je to super što se vidi, ja se ne foliram, ja sam prosto takva kakva jesam, i mislim da sad u ovo vreme ljudi vole da vide emociju. Da. Vole da vide emociju, ne da budu onako, da budemo svi kao roboti, mislim, i mi smo ljudi, neko te prosto iznervira, pogotovo kada vidim da neko želi da ne želi da odgovori na pitanje, na primjer. Pa nešto, da. Onda ja to nekako se ražesim, pa onda, mislim, pa teški su ti razgovori, evo, i stvarno, ja znam da jedan političar koji je dolazio kod mene, kaže, ja celu noć sam se pripremao za ovo tvoje gostovanje, ali meni je drago, dobro, zato što on dođe, priprema se. Čega se oni plaše? Šta oni mogu da urade pogrešno? Pa ne plaše se. Da ne izlete iz svoje agende? Pa možda ili to, ili da možda pošalju poruku koju oni hoće svojim glasačima, ili da nekako izbegnu možda ta neka teža pitanja koja, gde ih ne pitaju na drugim televizijama. Da. Mislim, možda i to, ne znam. Ali ja sam nekako direktna i volim taj hard talk i to je meni zanimljivije. Neko me voli, neko me ne voli, ali izazivam neku emociju. I zato ljudi vole da gledaju moje emisije. Pa dobro, zato ih i radiš na kraju krajeva. Mora da imaš neki motiv, naravno. Pa da, pa meni je to super. Mislim, stvarno, ja znam, kada sam bila na N1, isto radila sam, bila je tad predsjednička kampanja, i onda smo imali razgovore sa kandidatima. I sećam se, onako, bili su mi teški razgovori u smislu da ja ih pitam, sad oni meni odgovaraju, onda idem pauza za reklame, i ja znam sa ovim jednim političarem, ćuti on, ćutim ja. Znaš, onako, samo kao na teniskom meču, znaš, samo smo onako ćutali tih, ono, 2-3 minuta da udahnemo vazduh, i kao opet fight neki je krenuo, ali meni bilo zanimljivo. Meni je to super, ja volim, mislim, i politiku u tom smislu, ne bi se nikada bavila politikom, ali s ove druge strane. Pa politika, ono, treba da bude ono kao jedna od tema razgovora, ali petominutni, znaš, ono, uvod u kafu. Pa dobro. Kao dok ne donese kelner kafu, i onda mi pričamo totalno o desetim stvarima. Ali mislim da, šta sam još htjela, nešto mi je pobegla misao, htjela sam još nešto da ispričam. Baš apropo Milice Vučković, da, koja je rekla, imala neke odgovore da ne zna neku temu. I meni je to potpuno okej da ti ne znaš sada nešto. Pa dobro, mislim, ne znam zašto je sramota reći ne znam. Mislim, ima toliko i mladih ljudi koji su apstinenti u tom smislu da možda ih ne zanima politika, zanima ih neka. I ne treba osuđivati takve ljude. A ne zanima ih. Ti treba da animiraju takve ljude. Jer je zaista veliki broj apstinenata kad kažu, ne znam, 50% nije izašlo na izbore. Pa okej, ali eto vam prostor za vas da vi animirate te ljude da oni izađu i glasaju baš za vas. Pazi, mi smo već neka srednja, malo, ja sam malo starija srednja generacija, ti si srednja, malo mlađa srednja generacija. Ja imam utisak da svi ispod 35 godina apsolutno ono, nemaju te emocije i taj žar koji imamo mi koji smo zakačili te repove revolucije od 96. pa na ovamo, i onda ali niko se ne obraća tim klincima. Ja mislim da su oni potpuno pogrešili tu stvar, i kao kod njih ne postoji ta zla krv, kod njih ne postoji nešto što je nepodrazumevajuće. Ja gledam moje klince po školi, ja mislim da su oni strogo definisani, baš briga za sve, ali oni sad kreću da budu unutra.
To je ono, svi su unutra, znaš, oni imaju svoje telefone i to ime sve. To će im biti i ofis i sve, mi ćemo biti ono jednog dana dinosaurusi. A sad je bitno, znaš, kao u kom okruženju živiš. Pa dobro, i to je bitno u kom okruženju. I zašto moram, mislim, ja ne znam, nekako i kada pričamo i o tim medijima, sad opozicija to kuka kao ne, nisu dovoljno slobodni mediji, nekako je glavna agenda njihova... Milion jebate, ja mislim da ima milion medija. Pa ne, ali evo ja sad polazim od sebe, sad ja prešla na drugu televiziju i zovem te neki iz opozicije, mislim ja sam rekla u prošloj emisiji da Stranka Slobode i Pravde, oni su rekli da bojkotuju i da neće dolaziti na Euronews, dakle ti imaš prostor, evo, znači nije samo na N1 i na Nove S, možeš da gostuješ... Jer ti znaš da ja ne znam ko su to, Đilas, Marinik, Atos, oni zovu. Ja znam naravno da stranka Vuk Jeremić, eto to recimo znam, ali ja više ne znam ko su ti ljudi, znaš, oni toliko puta menjaju imena tih stranaka, udruženja, građana, nevladine organizacije. Zato što svi hoće da budu lideri, znači samo ja kad sam pogledala koliko je stranaka nastalo iz demokratske stranke, to, dakle su svi bili u demokratskoj stranci. Pa ne, ali kao... Ali ne, dobro, mislim, odakle im ideja da će uopšte imati uspeha sa takvim stvarima da animiraju pre svega nas koji ćemo možda čak i izaći da kao nedelja prepodne ako me ne bude mrzelo, a klinci ispod 30 godina neće sigurno. Sad kad si pomenula to Stranka Slobode i Pravde, šta je meni zasmetalo? Kod opštine Vračar, sad u nedelju, ori se bijelo dugme. I to neka stvar, ono, ako ima Boga, znači nije čak ni ono, tako ti je malo moje, kad ljubi Bosanac, oni su bili tu. I ja kažem ono, tipu, brate, ti umjesto pustiš Peperse, umjesto pustiš Ramonsa, da pustiš moju klinice da igraju ovde, da džuskaju, vi puštate ako ima Boga. Znaš kao, koga vi animirate? Znaš kao, ne možeš to, idi tamo pa se rvi po Voždovcu ili koje su opštine diskutabilne da bi se jednog dana uzeo Beograd. I onda kad mi gledamo tako sa ovim iskustvom, znaš, onako kao neki dron od gore, ponekad mi je to malo smešno, ponekad mi je to gubljenje vremena, nego da se vratimo mi lifestyle. Ti osjećaš bezbedno u Beogradu? Ozbiljno te pitam. Pošto, pazi, javna si ličnost i dobijaš uvrede s te čuvene Twitter, ono, menažerije, koje, ono, verovatno, niko njih nikad iz kuće nije izašao, ja ih zamišljam kao oni što im se taru butine. Je li tebi okej u Beogradu? Ne, znam da... Mi se srećemo na Vračaru, pijemo kafu, dule. Imaš malo dete, to hoću da ti kažem. Dobro, ne, kad sam bila na N1, desilo mi se par puta zaista neprijatnih situacija u smislu da sam ja neko ko želi da... Imala sam tog, njega sam i prijavila, bila sam i tužila što i tako dalje, on je dobijala zabranu ulaska u Srbiju, s obzirom da mi je slao i te neke poruke da ja hoću da ubijem Vučića i tako dalje. Da, mislim. Ali dobro, to sada, hvala Bogu. Mislim, osjećala sam se nebezbedno u smislu jer je on dolazio, onda je počeo dolazi na televiziju da me traži. Šta? Pa je, onda videla sam po Vračaru je sliko, pomislila sam, otkud znam, zamisli sad sedne posle posla i prati me. Ti si imala pravog progonitelja? Da. Bože, svašta. Tad sam se uplašila, desilo mi se u Čuburskom parku, isto pre par godina da sam šetala sestričinu svoju, onda je taj čovek prišao, on je stariji, ima možda 60 i nešto godina, i onda je počeo isto da me pljude, radim na fašističkoj televiziji, da sam ovakva, da sam onakva, i znaš što mi je bilo simptomatično? Ljudi su gledali svi, niko da priđe, i je samo jedna žena prišla i rekla ostavite na miru. Mislim, i onda sam ga videla jednu, ja rekažem, ok, ajde, možda je neki ludak, valjda i on živi tu u našem kraju, i onda sam ga opet videla, onda on opet meni prišao i rekao mi je svašta, mislim, ja kažem, aman čoveče, ja sam išla i isto sam ga prijavila, mislim, jer stvarno nisam znala šta u takvoj situaciji da radim. Bilo je tih slučajeva, ali ja obično ili izignorišem ili blokiram i to je to, ali sad da se osjećam bezbedno, posjećam se, ne mogu stvarno da kažem da se ne osjećam bezbedno. Pa dobro, svi smo mi prošli to polizacije, ja sam recimo prošao, prošle godine Bojana i ja, supruga moja, smo se slikali na tašu nešto kao za Instagram kad je bilo dan, dva posle lockdowna i onda su mi ispljuvali kao bahati pisace, šeta sa šmajdanom dok ljudi umiru, pa tako su i tebe za ono, ne pa za da, kafanu, to je bilo čudesno. Isto, pa da, ta čudesna kafana što se desila, mislim, ja sam tada bila na porodiljskom i sestra moja je zapravo slavila rođendan i stvarno je bilo nas 12. I ja kao hoću, neću, i Aleksandra, ona kaže, daj dođi barem na ono dva na sata, kao dođi na ja kao ajde. I ta jedna koleginica je zapravo slikala i stavila zato što u Londonu svi ljudi koji su preležali, to su bili tekstovi o tome, svi ljudi koji su preležali koronu su kao spadali u COVID elitu.
Oni su se tako nazivali i ona, pošto njen brat živi u Londonu, i ona je mislila da je to opšte poznato, ok, bilo je, ne, i onda su oni, svi su nekako preživjeli. Samo su na mene drvlje i kamenje kao da sam najgora, što ok, ajde, to je prošla ta epizoda, bilo mi je stvarno žao što se to desilo. A jesi imala COVID? Nisam, ali moja sestra. Kakva si ti onda elita? Pa dobro, ali ja nisam ni pisala. Pa dobro, ja nisam imao COVID, ja nisam elita. Mi smo u stvari plebs, ono, kao, da, svi mi koji nismo imali koronu, mi smo ono, beda. Čuti, ja ovo nemam, pa samo kucam u drvo, da, ne daj Bože, da se uopšte, da bilo ko od nas dobije, ali sam se vakcinisala, treću vakcinu sam primila. Pa primili smo svi, ja sam prvi. I ja sam među prvima. Mi smo ono iz kafića otišli još kad smo... I ja, na primjer, uopšte ne bih davala prostor ovim ljudima koji su protiv vakcine. Pa ne bih ni ja, ali što, zašto bih... Antivakserima i oni koji su protiv, ja stvarno imam problem taj zašto ih mediji zovu i zašto im uopšte daju prostor da pa dobro, ja sad mogu da imam teoriju da je to sve državni projekat i državna zavera, da i ovo sad što napadaju doktore što im se deru ispod terasa. E, jeste, sad je sve državno. Mislim, to više, kad ne znaš šta je, odmah je sve državno. Mislim, malo mi je to čudno, stvarno. Znaš šta, ja kad vidim ko je krenuo tu kampanju da priča da su doktori, da su ovi antivakseri instruisani i idu pod terase Konu i Tio Dosijeviću, ja pomislim da je to fake, ali ovde u ovoj ludoj državi se o svemu ovde, nemaš pojma, moraš gledati sa 100 strana sve stvari, a ja ne mogu više da razmišljam i baš me briga. Ja sam da kažem da sada ti kao žena, osoba koja si u mladim žena majka kraljica, jeste, znaš da ste vi izdominirali u odnosu na nas. Pre neki dan sam pričao da mi je ono pun kofer wine barova koji su se otvorili po Beogradu, na Bokicinu veliku radost, nema više nigde ono pubova, nema više wonder bara da ja mogu da odem da pijem pivo, da se derem, da slušam ovaj glasnu muziku, svi su fini, svi piju belo vino. Ja više volim to, wine bar. A odakle ste vi kao sad tu? Pa ne, odakle smo mi, pa dobro. Nije, nego, znaš šta sam shvatila? Odakle ste se vi sad našli kao da cirkate svi? Koji, vidi sad, odakle smo se mi našli? Pa dobro, pa ja ne pijem pivo. Prvo to, tako da... A piješ vino? Vino, da, mogu da popijem, volim. Mogu da popijem. Pa mislim, nisam ja neki, ja ne pušim, ne pijem, znači nisam, ali mogu, volim da popijem čašu dve vina. Pa ne, izgledaš kao neko koji je ono sport frik, ono kao naš... Pa nisam, ali dobro, treniram, Dule. Nema piš, gde je teretana? Aha. A što ne kupiš kuće, pa šetamo zajedno? A je samo mi još kuće, stvarno. Ne mogu, stvarno. Što, znaš da su, ja znaš da su kučkari najgotivnija ekipa po gradu? Verujem, ako budemo ona ima. Ono, ima fijuka, ono, 90%, uključujući i mene, ali to su neki, ono, razgovori ko svoje vremeno na Woodstocku, ono, kada smo svi progutali eside, pa kao, ne znam, pričaju, ali svako ima svoju priču i niko nikog ne sluša i tu su kučići okolo i to mi je strašno zabavno i onda mi je žao što ne priušti sebi tako nešto, nego sve si ono sa finim nekim pa otmenim ljudima sa malim. I, ali, znaš što sam shvatila, nema, na primjer, barova ili lokale ili kako god, te dolazi malo neka naša generacija. Pa nema, zato što ste nas rasterali, svi pijete vino. Pa znači, ta tvoja generacija svi piju pivo, što? Pa ne, nego sad su ovi stolpovi. Evo, Loka pije vino. Dobro, Loka je uvijek bio gospodin čovjek, ne možeš ti da porediš nas koji smo... Da, ne znam zašto, kao ne može to, pređi na vino. Ne mogu, Dule, pređi na vino, šta, ne razumijem. Ne mogu, ja ono sipam Coca-Cola i onda... To je pogrešno, taj tvoja percepcija da je vino... odraz neke te građanštine kako je ti već kvalifikuješ. Nešto. Da, ne znam. To je njemu faliranska pozicija, to nije faliranska pozicija. Nije. Vino i faliransku poziciju poisto veću, što nije. Ma ne poisto većujem, nego me nervira taj mirni koncept. Vino je... A viš, on je pravi lav, on nema to, znaš, ono. Pa ne, popiješ, kad popiješ malo više vino, uši, nije mirni koncept. Ali on i dalje na akademiji. Ne, ja hoću... A ne, ja hoću da se derem, da se nadglasavam, a ne ona da slušam, ne znam, pijanino i da kao pričam. Ali dur, nije pijanino, molim te, može muzika 80-ih i vino, šta sam. E, sad mene neko da pita, pa ne znam koje mesto, stvarno. Pa bili smo, evo. Evo tamo, bre, kako se zove, bivša Dijagonala, evo, tamo isto ima Djilda. U Djild. Tamo je super ovako kako ti misliš, onda se okrenu. Dijagonala, bivša, dobro, ali ja sam mislio da pričaš o Zapletu, pošto je pored njega poslednja krčma, onaj karnačalan. E, kad te ja tebe loko budem... Ne, to je kod Bodirogi sada, A čekaj, ne, znate kad ima čalan tamo... Ali ne bi se Duletu svidelo tamo, ja mislim, ne, nije on... Ne, ništa od toga ne sviđa. E, ali se sećate vi lokala... Znači, neku ideju da to je no-no. Znaš, ko je meni bio cool lokal? Absent, ne znam da se vi Absent, kako ne, pa to je Stojmenov, tako? Toga nema sada.
toga nema, zašto nema? Evo, meni može neko da objasni zašto nema takvog lokala u Beogradu. Meni više nedostaje Absent nego Akademija, iskreno da budem. Majke. Absent je bilo cool mesto, stvarno. Dođi kao mikrofon. Ovo je sada ono kao sećamo se, ajde, loko, pridruži nam se ovde, molim, ajde, vidiš da... Ne znam, ja mislim da su tu neke, kako bi rekao, neke društvene transverzale prekinute ovim sad. Mi imamo, znaš, kod nas je problem što mi imamo 10 godina jednog toka, onda se on dramatično okrene u drugom pravcu, što se desilo 2011. ne kvalifikujem ništa pozitivno, negativno, ali imaš dramatične preseke u socijalnoj infrastrukturi, u samoj suštini. Prosto neki ljudi prestanu da izlaze i prestanu da se susreću. Ta mesta susreta su prestala. Ona su nestala. Da. I njih sad popunjavaju neki drugi ljudi. Sad pa dobro, ali ajde, zašto se mi ne organizujemo? Ipak ima i nas, nije ni nas da nema. To je sad pitanje organizacije. Gde te naše generacije? Pa da. Ne, čvorišta su se razvezala, to Gordijev čvor koji je rekao, bila su čvorišta u prvih 10 godina. Sad se prave neka druga čvorišta, ali ti tamo ne odlaziš, ne idem ni ja. Da, moraju da se ovo neka druga čvorišta. To je tako. Nije se pomislila sam, možda sam ja već ono, matora i više ono, ni nemam želju da idu. Problem s Beogradom je što par hiljada ljudi čini njegov društveni život. On cirkuliše jako dugo. I sada, kada jedni, kao rekao, skliznu s brda, dođu ovi drugi i oni se nikad ne mešaju. To je taj stari naš problem koji je između ostalih deo tvojeg problema, hoće da dolaze ljudi, neće da dolaze u goste. Jao, da vidite to, ljudi, koliko je meni teško da ja napravim kombinaciju gostiju. Ovo je više, i sa njim imamo tu kulturološku barijeru. Mi imamo kulturni problem te prve i druge Srbije koje se posle reflektuju na politiku. I mislim, imamo problem oko piva i vina. Vidiš ti koliko je on radikalan u svom stavu. Ne možeš biti tako radikalan. Nisam radikalan, ja sam samo za to da sam ja više volim ono, ne znam, pub nego wine bar, to je, nema tu radikalnosti. Ja volim. Ali ja evo, složili smo se svo troje da je apsolutno bilo cool mesto. Ja ću uvek da vam platim flašu vina, ali... Da, jeste, Dijagonala, jeste. Bilo je mnogo lepih mesta u Beogradu. Bilo je, ja da. Nisam uopšte ono tip kafane, ja nikad ne verujem. Pa dobro, ja volim. Ja volim kad moja žena ode u kafanu, pa je nađem kod Poštanskih Sandružića ujutru, pa je onako kao pitan šta radiš tu, ona kaže, a što? Tako da ona, ja izvedem kući, tako sve, usisam pre toga. Kod našim restoranima se i dalje puši. Kad bi se to promenilo, onda bi se potpuno promenila ta struktura tih čvoriš mesta. Jer ti kad išu u restoran sad, tipa da jedeš i ideš dalje, onda bi sve bilo drugače. Kada se ipak restoran i dalje kafana. Da i restoran je i dalje mesto za izlazak. Znaš, pa dobro, to jeste, da. To je dramatičan razlik. Hvala ti klubovi malo koji su bili zanimljivi. Absent imao Absent bio, kluba. I ali koliko je možeš da... jeste, stvarno. Ja sam, baš sam volala to mesto. Sad su ovi klubi preveliki, ove treske, ovo sad novo su napravili. Prolazim svaki dan pored Duge, koja je zatvorena, Vlada Perović svoje vremena. Bože, kako je to mesto, to je bilo ono. Ja se sećam, ne, ali sećam se ono Kraljeva disko podijuma, znaš, ono kao... Pa zvezde, ja se sećam zvezde, ja sam bila ono kao zvezda. A ne, znaš ti, mi smo ko klinci šacovali one u Romoteci, što su se bacali po podijumu. Znaš, ja bi sad pre otvorio neku diskoteku, kao, znaš, John Travolta, kao taj Saturday Night Fever, i kao nedostaje mi plesni podijum gde igraš, kao da te niko ne vidi. Znaš, sad je sve nešto onako kao... Da, svi su nešto malo uštogljeni. Ovo muzika malo suviše je nekako zgrabila tu situaciju. Mnogo je treska. Da, i ima ona pesma kad god uđem u kafanu, tako da se pridružim nekom kad me zove, pa ja uvijek kasnim, navodno, ono, pošaljem svoju suprugu, pa ja dođem samo da bi što manje vremena proveo, a ono, poći ću u šume, to im je sad, ono, Zdravko Čolić, zvao sam je Emili, onda se svi bacaju na tu pesmu, a to je pesma pre 40 godina koja ni tada nije bila popularna. Grešiš, Dule, sada Toma Zdravković. Sada je Toma Zdravković. Moja čerka je gledala Tomu Zdravkovića, Lokina, supruga mi je malo pre rekla da će i Lokin sin sutra da ide da gleda Tomu, i to je meni super što oni idu da gledaju, jer oni će to da gledaju kao nekog folk pevača. Ne, ali gledat će iz fazona da gledaju folk pevača iz 80-ih, i onda oni ne imaju... Ja mislim da će onda bude potpuno zbolje. Jedno su rekli njegovi drugari da je to strašno cool. Ja sam mislio da oni idu da gledaju sada Južni vetar, pošto to kao je. Aha, dobro. To sam mogu još jednog kuda... Ne, idu na ovo. Ja sam rekao, vidi, ćeš biti jako iznenađen. Pa dobro, a moja čerka je plakala kad je... Moja čerka je plakala na scenu kad umre Tomina žena. Ja ni ne znam da je Tom umrla žena. Mislim, ne znam, ja... Sećam se da sam... A ne, nije, nego vratno misli na ovaj Silvanu. Ma pitaj Boga na koga ona. Jesi gledao film? Ma ne, no. A, pa nisi, pa zato. Pa ne mogu ja, kako ti kažem, ja sam znam za dotako sam dno života, ali stvarno to nije, ne mislim da sam eliti, ne zanima me.
dotakao sam dno života. Šta? Dotakao sam dno života je Tomina. Meni su rekli sad neki dan da je ono Branka to zna. Ajde, sad ispane niko, ono ne. Nije, dotakao sam dno života je Tomina pesma, to znam. Ma daj, bre, loko, nemoj da pričaš, čekaj da sam... Dotakao sam dno života je Tomina pesma, molim vas. I kaf, i... i a, u, ovdje mora sada čas da jedan... Čekaj, da. Dotakao sam dno života... Sec. Čekaj, šta da seče? Nije, pa... Nema veze, pa šta ima veze. Ne znaš Tomin opus, jebate, gitarista si neki tu, kao nekog punk benda. Dotakao sam dno života, to je ono... To su svi kao, ne znam, nebitno, nismo mi iz tog fazona, bre, nikad nisam i on, moj čale žive u kafani, vi si u kafani, ja, ono, kao, ej, kao, imaju super tamburaši na putu između Novog Sada i nekog Iđoša, i onda on mene vuklja, ja kod tele tamo slušam, nikada mene to nešto nije pogađalo, niti sentimentalno doticalo, a ima mnogo više mojih idola koji su poumirali tijekom godina od Tome Zdravkovića, tako da ono, ne pljujem, neka rade svako ko hoće. Evo, meni recimo, je super film, stvarno. Ali ja volim te filmove, Nečista krv mi je super i počeo sam da gledam ovu Šušljikovu Vreme zla, da, i ja volim te teme prosto, znači da. Ne bežim od toga, ali kao Toma mi je to, a sad te izlasci socijalni, te večere, te pretvaranje Beograda u veliki franš, to mi se ne sviđa. Ja bih volio da se tu nešto napravi, neka mešavina između Franša i samoposlova. Ništa loko, ajde, molim te, angažuj se malo, evo vidiš koliko ima zainteresovanih. Ne, ali za vreme korone je bilo fenomenalno, sedeli smo u fabrici na stepenicama i to mi je bilo super i prolazi Maca Glidžić, naša drugarica koja je infektolog za infektivne, a sedimo, apsint, kad ste pomenuli, Tojmenov i ja sedimo ispred i ona kaže, jebate vas dvojice, koji iz Rovinja da ste došli, mi pocrnili, ono sunce, bura, a ona zelena u licu iz skafandera izašla posle 50 sati. Bože, tako ta da ona, korona stvarno, ima li kraja, čoveče? Nema kraja. Ja kad se setim, ona prošle godine, dobro, ja sam bila trudna, a to me drugarica zezala, kaže, kuco, ovo je sve zbog tebe. Zato što si ti ostala trudna, kaže, ceo svet je stao. Ali, pa znači, kad, našli smo... E, pošto je bilo, pa ne, pre nego što sam ono, ostala si kao, ja sad kao sam još trudna, pa onda mi svi izlazimo, ono, kao zovemo te, šta radiš, a kod kuće si važi, ajde, evo imam kad ja... ono... kraj. Nema, evo, ja imam ekskluzivnu ekskluzivu za tebe i za tvoju emisiju, Loka je nulti pacijent. On je bio u Rimu kad je došao sa temperaturom i groznicom dan pred kojom bio, bilo tako bilo? Ja ne smije ni da kaže. Pa vidim da to samo ono čuti ono i klima glavom. Zato što je hipohom. Nije naučno potvrđeno da je to bila korona. Pa zapravo je Loka nama doneo koronu. On je donao kvapa. Pa ti si kriv za sve. Nemoj bi tako. Ja imam koronu svako večer kad se trebamo nešto se potresem. Ne, prosto morat ćemo da naučim. Nešto mene nervira najviše kod antivaksera to što ovo nije prva pandemija ni za našeg života, kamoli za života naše dece i već u startu smo se sjebali za sledeću. Od prilike naš odmah će krenuti taj odijum. Bili smo zemlja odijum. Koja je imala vakcine, mogu si da biraš koju hoćeš vakcinu. Ja sam danas meni je to nevjerovatno. Ja sam danas pročitao... Znaš koliko koštaju antigenski testovi? Pročitala sam jednu foru kao u fazonu da su rekli kao, nema vakcina, a svi bi rekli kao da imaš neku vezu, da se onda bi svi pohrlili da se vakcinišu i kao jer traže vezu. Ali danas sam pročitao da je antigenski test, taj koji proizvođač antigenskog testa, postao multimilijarder za vreme korone. Pa znači, postoje tu interesne... A dobro, pa postoje, pa i u vreme rata pa su postojali ne, ono profiteri i postojali su oni koji su napravili... Da bude i jednako džavolja rabota, mislim, to je... Nije, ali meni jasno, znaš, na osnovu čega baziraš ti kao, znaš, ne, neću ja, da primim vakcinu, pa ne, govorim generalno, 3 milijarde ljudi je primilo vakcinu i pritom nikome se ništa nije desilo od te vakcine, ajde da se sad, ne znam, 10 miliona ljudi pa imaju neke pojave. Dešava se ti sada primiš, ko te pitao neko bre kad si mali klinac da primiš, ja sad detetu dajem vakcinu. Ja imam onu žutu knjižicu Afrika, Indija, ono puna mi je, prepuna mi je vakcina, ja nemam pojma šta sam isprimao sve, najiskrenije. Problem je što ti tu vidiš da je koliki procenat ljudi koji te okružuje, mislim, na ulici srećeš su podložni praznoverju i glupostima tog nima, to je sad stvarno onako malo zastrašujuće. Sad sa društvenim mrežama i te vidiš na dlanu koja je... Ne te društvene mreže, to sad svaka... Znači, zabirano da je 5% ljudi do sati vakcine, yes. Preko 50. Yes. Znači da svaki drugi koji ti vidiš na ulici ima žakti vatrske kao da si anticipi... A nemoguće, nema toliko, ali loko odakle ti taj podatak. Ima sinisali samo šta ti je. Dobro, znam da je 50%. A to ti je uzmi plus... Da, pa svako je 50%, onda je svaki drugi, ali čekaj... I 10% je previše. Da, jest. 5% zaplaši. Tako je.
50? Ja se ne plašim samo zato što imam logiku da sam ono treća dozom zaštićen. Kao i... Koja si primio vakcinu? No, ono, ko seljak, dva Kineza, pa Pfizer. Pa ko ja? Pa da, mi smo svi, ono, mi smo se svi zaletili. Ja sam treći Pfizer. Ja sam treći Pfizer. Pa da, i Pfizer, pa da, pa to je to, vračarska ta ekipa. Mi smo vračarska ekipa. Ali smo COVID-elita. Dva Kineza i Pfizer, to je prava COVID elita, ne vi ono... A ne ono mi su fejke. Evo ti ovi Zemunci, degenerici, oni svi Pfizer tri puta, ono, pošto su Srbija tri puta se krste. Super, pa dobro. Plivaju za časni krst, pa moraju tri Pfizera da lupe. Nekad. Ja sam, što bi rekla, moja strina u selu udario prvi vakcinu u kraju, mi smo otišli iz momenta, iz kafića, jer su rekli, jedno stigle vakcine na Vračar, ko hoće danas može bez prijeva da se vakciniš. I mi smo ko somovi otišli, vakcinisali se, onda sam uradio revakcinu i onda je došlo do onog prvog antivakcinskog talasa, nemamo antigene, jebe. Ja sam imao 50 je gornja granica, ja sam imao 68, neko nije imao, vaš Bane tamo što radi s njim, kod Ivana Ivanovića, pa Ivan Ivanović je bio nešto u drami, da li je imao, nebitno. I tad je krenulo to, međutim Pfizer kad je stigao, ja sam treća doza, meni ništa, nešto kad kažu šta ti je bilo, ja sam danas na Twitteru, neka žena je rekla, molim vas da mi neko kaže ko je primio treću dozu Pfizera, šta mu se desilo, ja sam rekao, počeo sam da slušam Masima Savića. dobre, tako da ono, ako otvoriš prozor... Ti si vrlo aktivna na Twitteru, ma meni stvarno, dosadno, ja to bre, stvarno, što šetam ono, kuće, da... ne, kad budeš imala kuće, aha, vidjet ćeš, da, onda ćeš pa biti moguće, aktivna na Twitteru, ne, nego ovaj Blade tamo, ono, jurca sve živo okolo, i onda ja gledam tako šta ima, ko šta piše. Ne, dobro, Idule, jedno je napisao, ne znam, neko me nešto kritiku, on kao, Minja je prava dama, ja je viđam, ja kažem, jo, kako je divno, da mi kao prava dama. A onda sam jednom bio u fazonu, kad su Bojanu Maljević napadali, onda sam rekao, možete da popušite Bojani Maljević, ali sa sve onim bez zvezdica, i onda je Bojana rekao, Bože, kako si me ti divno odbranio. Ali pazi nju, ona sva je onako, kako si me divno odbranio. Ja napuših neku budalu, tako da ono, ne, mi smo svoje vremeno još na 92. dobili te pretnje i ono to... Ti si već navikao ovog glasina na to, pa da. Ne, bio je skandal žestokih razmera i ja mislim da je ono, mislim da je to najgore bilo. Biljanu Srbljanović su ukrstili sa pet strana i to je bilo strašno. To je, ali bukvalno strašno, ja sam bio u fazonu, zvao sam je, bio sam u fazonu iz Kulira, međutim, ona je godinama, valjda, i ona oguglala i prolupala i već ne znam šta je, i tako da to, znaš, što nam je, ono, uvijek ćemo, ono, upadati ljudima u oči ovakvi kakvi smo. Hteo sam samo za, moramo jednog trenutku da stanemo, ti imaš neki sastanak, da, ti ste svi organizovani, ono, pa da, ono, wine bar krenit će, ono, imate, ono, night, late brunch. Viš kako nas je za sada, dobro, ne. Late brunch, ne, nisi ti original, ti dok ne budeš imala pomeranca, ne priznajem. A, tako? Da. To se pogodi. Nije. To je vino problem. Nije vino taj meni. Nego pomeranci. Tako je, pomeranci. Nije. Imaju ove bišoni i maltezeri, ti imaš bišone, jel? Da. Dobro, ja sam bio pre neki dan u fazonu, brate, njih dele uz prašak. Toliko ih ima da to nije normalno, majko. To je mali beli pasta Vračara, to su sve mešanci, to nema ni jednog... sve mešanci, stvarno mora malo se voditi više računa na Vračaru, znači svi vi koji imate kućiće, ne vodite računa kada kućići obavljaju nuždu. Dobro, znači to... Ja stvarno se poludim kad vidim. Moj pas Kenja isključivo na travi. Znači, to je skandal. Stvarno. Moj pas kakio... Svi kao ono, šetam kuća, neće da počiste svojim kućima. Moj pas isključivo kakio ispred opštine Vračar na onoj travi, ja to iz protesta neću da... Dok se ne promeni vlast, ja neću to, neka kakio. Ne, može tako, moj pas je revolucionar. Dule, to pod hitno možeš da promeniš. A šta ćeš ti na travnjaku kod Vračara opštine, Bože, šta ono? Da, dobro, ali stvarno ne možeš štiklama to zbotolje. Ne može, da. Tako da ono, da, dobro, postoje to neki džuksi sa Vračara, ali nema veze, i taj Vračar je počeo da bode oči ljudima, svašta, mi se potpuno normalno svi ponašamo, majke mi rođe. Mi smo potpuno cool. Jesi vidjela trg? Ali ja kad krenem ono da šetam Vračara, pogotovo tamo ono na Vesinski, onda sretnem opoziciju, znaš, svi sede tu, piju kaficu i tako, meni je to simpatično, znaš. Za jednim stolom Mlađa Đorđević i četnici, za drugim stolom general Ponoš, i onda ja kažem, o, partizani četnici, kako ste, i oni se svi smeju, njima je svima lepo tamo, imaš ono zone industrijale, tu niko...
Niko ne sme da prođe pored zone industrijale. Ne, on je bio predsjednik opštine Vračar, bre, predsjednik opštine Vračar. Ne mogu ja da sedim u kancelariji, ja bi bio operativac na terenu. Operativac na terenu, onda tavan sa ljudima pričaš. Ja bi ko Žika Pauk bio, ja bi taj, ono, spoljni moment. Šta je, koji su vaši problemi? Da, ne, ja bi radio tako nešto, neko to nošenje pauka, uf, to bi ono, bušenje guma ovima koji se progiraju. Ne, previše radi to. Ali bi on ono, ali bi pre toga bi zaštitio ono kao Vračar i to, onda bi osnovao fond, ono, platite Zoranu torbici kafu, pošto to on je najuspešniji preduzetnik ovde, brate, ono, sedi u zoni industrijali po ceo dan, ono, ne, ako dođeš kod njega i kažemo ćao, oni kažu, evo, koliko je moja kafa? 700 dinara. Pa kako, brate? Pa kao imate i 3 lajta, kao torbica je to. Pa ne, kažem ti da poraš da... Ja ne znam o čemu priče. Ovo je sada... Ne, ja ti sam... A prepodne, da, što mi ne znamo šta se... Da. Čekaj, sad si gospođa, imaš autorsku emisiju, imaš veću slobodu da se krećeš po Vračaru prepodne. Dobro, imam, ali ove sada priče, ne znam, moraš da poznaš. Ja te opominjem da neki ekološki aktivisti svoj aktivizam sprovode tako što sede u kafiću kao Animir Dame i ako naletiš na njih i kažeš ćao, najebala si, pošto plaćaš i njihov račun. Nemoj da psuješ. Aj da, nisam ja u kojoj misli čovjeka. Kad ja dođem do politike, ćeš da me zoveš kad budem bio opozicioni političar. Da, stvarno se to što se dešava prepodne. Aha, ne, ne, potpuno drugi svet, ne možeš da shvatiš. A dobro, nije, ja odem sa mojima nekad ono na kafu, ali odem tamo u kofi. Ne, ali to što se dešava, da on to obilazi, to prepodne, da vidi od jedne do druge, tu srećete likove, to je... Nije. To je paralelna realnost. E, dobro, ja sam to... Ne, ali to je Twin Peaks. To je taj Twin Peaks, razumeš, kada su ti slobodnjaci, kao, znaš, mi koji smo slobodni, pa što hoćeš, pa ja ti se nalazimo prepodne. Po meni mnogo, mnogo često. Za nekog retko, za neko često. Pa dobro. Minja, reci, šta si još pripremio? Vidim da si odštampao neka pitanjica. Ne, ono. Nisam odštampao pitanje. A uvod nisi ni čitao, šta si? A uvod ću posle. A, to ćeš da prečitam. Zato što ako mi ispadne vilica, da se ne blamiram pred tobom. E, da li znaš za podatak da će 2030. godine u svetu biti više bogatih žena od muškaraca? Jel? Da, počinje da bude ovo žena. Da, to je, pa, to je onaj pa, podatak. Pa mislim, ja mislim, bit će više bogati zato što ima više žena nego muškaraca. Da, imaju dve... Više obrazovanih nego muškaraca sa visokoškolskim diplomama na svetskom. Pa ti si naj... U zapadnom svetu. Da, ti si obrazovaniji od mene i od Loke zajedno. Ja tu Uroš je jedini završio medicinu među nama, tako da možemo... Ko je završio medicinu? Evo i on je završio. I ti si završio medicinu? Pa da. Stvarno, kada? Završili mu u Zemunu. Dilerim. Zemun. Pitali ga gde su zubi, oni kao gore i dole. Evo, kao, evo super, ti, evo ti kao, boži si. Evo ti diploma. Brate, ja kad odem u Zemun, ja se vratim kao diplomirani filolog, tako da nije nikakav problem ono, za to. U naše vreme ti... Ja sam upisao, završio prvu godinu. Da, ti... Yeah? I odustao, zašto si odustao? Ako ono šta treba, koliko treba se gilje? Pa da, ja sam štreber, ja kad se spremim za emisiju, za štreberski zbrej. Ja sam razliku... štreber, ali sam ovaj shvatio da ja nemam time se bavim. Za razliku od vas, ja sam jedini imao rak, tako da ono, jedini sam prošao taj tretman. Da, 2000. godine, majke. Čega? Parotidne žlezde. Nešto u tom fazonu, pa sam imao 4 zračenja, pa i tako, pa su me pipali ljudi, da li mi opada kosa i to, znači, imam ja iskustva sa medicinom više nego što bi trebalo, kao muškarac, hetero muškarac koji je ono po vokaciji hipohonder, tako da ono, meni jako teško pada cijela ova priča oko korone, baš zato što stalno mi se nešto ono javlja. Ali ja ne krijem, ja sam hipohonder, pa to. Da, i pa tebe dobro. Sam zvao u stvari u gosti, ja sam bezbedan ovih sat vremena. Kao, bezbedan si, nema ništa, treba... brineš, tu je sa pružom, ti su moguće pa, pomoći. Pa ne, ono, čupko da mi izmasiraš i tako. Dobro, nema veze, mislim, naš šala nas je održala, njoj zi hvala. Mislim da ćemo mi trajati u ovom fazonu još. Treba biti pozitivan. Ma naravno, pa ne, pa ne, meni je lepo kad dođeš ovom, nešto dođeš... Pa dobro, naravno, dobro, se saživjeli sa tom. Ne, razbijemo malo, meni je strašno, kako ti kažem, ja tebe, ono, zaista poštujem kao profesionalca. Nebitno je da li se mi privatno poznajemo ili ne, ti stvarno meni ponekad, ne ponekad, nego zaista mi imponuješ i volim da te vidim i volim da slušam kako ti razgovaraš sa ljudima i onaj moj dokaz da su najbolji ljudi u stvari nasmejani ljudi, to
To mi uvijek da. E pa da, da, zato što znači, mene meni je... ljudi doživljavaju drugačije na TV-u i ovako privatno. I onda, pa da, uvijek je tako, jer valjda na TV-u im delujem onako skroz strogo, mm-hmm. a onda kad me upoznaju, kao, jo, pa ti si baš cool, pa... a ja sam stvarno privatno uvijek i nasmejana i on, ne, ali volim ono, da se šalim i... Što volim za ljude da kažem, ti si jako lepo vaspitana i imaš jako lepu porodicu i sestra ti je, sestra ti je baš lutka. Jeste, ona je još lepša od mene i pametna, prepametna. Da kažeš još lepše, kako to... Pa jeste, stvarno je prelepa, obe imate, pametna. Ne, i, mislim, obe imate ono šarm i, ovaj, jest, i sestre Miletić su ono postale, Miletić, postale ste ovaj, posle sestara Vitorović sa Taša, aha, mogu ti reći onako, ta malo mlađa kategorija. A sestre Vitorović, to ti je Ana Tokin i njena sestra. Aha. Danas, nema veze. Okay, tako da ono, kažem ti, postoje tako neke... Dule, neke, sestre Bobić. A da, naš, jeste sestre Bobić. E, to ti je sestre Bobić, pa sestre Vitorović, pa evo sad sestre... Sad sestre Miletić, pa, jeste, pa dobro, je to super. Na kraju će valjda doći i do sestara Nedeljkovića, ako dobijem više jednu čerku. Pa, eto, da će Bobić. Da. Ne, nego ti kažem nešto neke lepe stvari i te sam da te pitam, da, jesi vidjela Trg Milene i Gage? Gore, kod pijace. Prolazila sam kolima, ali mislim onako da su lepo radili. Jeste. Ima stvarno onako, to mi je baš drago što su, ovaj, ja kad su umrli i ovaj, Dragan Nikolić i Milena Dravić, meni je to toliko bilo žao. Meni je žao Talije bilo, znaš, meni je bilo žao, jer ja sam odlazio u Taliju i ovaj, to mi je bilo ono, tamo su bili ovi maturi. Nije, oni su stalno dolazili tamo. Maturi Alkusi, što sam ih ja zvao, i ovaj, i svaki 31. decembar je bio veličanstven preko dana. Sad uređu onaj parkić ono, u ovoj Mutapoj svijetu. Da, ali kažem ti, to ta Talija i cijela ta priča, naš, kao tebi kao devojčici, oni su ti bili u kraju. Yes. Oni su tu stanovali iza ćoška i to je, i lepo je to što im se grad, mako bio na vlasti u ovom trenutku, odužio na neki način i ne znam, to me podsjeća na tako da ono, pošto ti moraš da ideš, da, mogu bi ja da brbljam s tobom još 2,5 sata. Nisam se spremao za emisiju, nego čisto ono, neke hintove sam izvukao da ovo zvuči u nekoj celini da napravimo, i dobro je da je Loka uskočio pa s ovim, dobro, pošto super, ja ne mogu da definišem to što je Loka sad ispričao, ja ne mogu na pravi način da definišem to, jer ja mislim da se ljudi lepo druže, ali se ne druže po mom. Ja bio sam na slavi, recimo, kod Anete Ivanović, mm-hmm. i ona je dovela nekom mučenika klavijaturistu koji je svirao ono, kako se to zove, laundry muziku, razumeš, i onda smo se mi nacirkali u jednom trenutku i onda je bilo ono, je znaš Tomu, je znaš Šabana čovjek. I čovjek prosto se iznervirao, nije se iznervirao, nego je on plakao na kraju, bio, pošto smo mi njega toliko udavili i onako potpuno smo mu uništili koncept, tako da eto, znaš šta ću. Dule, hoću da ti kažem, prvo ti se zahvalim što si me zvao, da. I bilo mi je vrlo prijetno i proletelo me ovih sati 15 minuta. Minuta, zaista. Dobro, ti si precizna žena, ja nemam pojma koliko je prošlo. Jeste, jasno, da, tačna. Nemoj da odiš da se ne slikamo. Evo, sad, ajde, sad ćemo da se slikamo. Znači, hvala ti na pozivu, bilo mi je divno, prijatno i pijemo kafu u kraju. Ja, sigurno bilo divno i prijatno. Jeste, sigurno 100%. Ne, zato što si ti profit i možeš da ložiš. Ne, meni je bilo, bilo mi je stvarno super. Viš da sam odmah pristala da na kjeca, čim si nazvao, ja sam rekla da. To sam ja rekao, znaš kako ja retko gostujem, mislim, mene ne može, da, stvarno, ali sam tebi rekla odmah da. Ovaj treći svet ima tu foru da ja zovem ljude koji ne pričaju nigde. Da, veruj mi. Znači, i onda kao, malo me naljutilo kada sam ukucao tvoje ime na Google-u, i zašto je samo kao neki intervju s tobom u Hello Story ili nešto, znaš kao... A ne znam, pa dobro, nije za nedeljnik, dobro, slikao sam se i ja za Gloriju sa porodicom, pa, i ja, dobro, kao, to mi je i ja kuvam ovo, ono, ali mi smo mnogo pametniji nego što smo lepi. Dobro. Nekako... A to sam već, valjda to već svi znaju. Sad sa 40 godina dokazujem da sam pametna ili mislim... Nisi ti pametna, ti si lepa. Dobar, da se slikamo, hvala. Hvala i vama, vidimo se, čao. Drago mi ste bili sa nama. Da. Treći svet. Treći svet.